što ste zajedno sa mnom, sa Milošem, sa Dušanom napravili. Ja sam svakako najponosniji i iskren da budem, ovaj projekat je nešto najjače u fudbalu što mi se do sada desilo, a tu igru ovdje više nego sebe, pa sam dosta puta. Ono što bih hteo na početku, pre nego što krenemo sa dodelom nagrada za i treće mesto, ovaj divni gospodin u plavom duksu je najbolji strelac, velike aplauze za Ivana. Same igre je bio iskreno izvan mojih očekivanja, svaka ekipa imala je izvanrednu igru i naravno po nekoliko izvanrednih pojedinaca. Možda je i najteža odluka bila da izaberem ko je najbolji igrač lige. U slučaju da je dovoljno osvojio, bio bi to gospodin Miloš Stojanović. Molim vas jedan veliki aplauz za najteža odluka. Mnogo cenimo poštovan, to je Miloš Mitrović. Pošto je Mizor 1-9-2 pobednik lige, naravno nagrada za najbolji igrača biti će u njihov tamo. Najbolji igrač u lige je gospodin Branislav Pešić. I najbolji golman lige, pošto od početka nagrada za najbolji golmana ide od strane Miške Pivara, oni će tada, da kažem, i da uruče nešto lepo gospodinu Bobanu Mitiću. Naravno, Bobi, jedan paket piva posveđen zlubrenu da se počastuje zajedno sa drugarima. E sad ovako, treće mesto, jedna izvanredna ekipa koja ima sjajne pojedince u svom sastavu. Prvo ću da vas zamolim za jedan veliki aplauz gospodinu Rađeloviću, sa kojim sam sretan da je sa sjajno. Treće mesto, 15.000 dinara i naravno spektar koji ću posle da vam dam. Dečaci, počastite se, sve najbolje dobro. E sada, drugo mesto, počet ću time, pošto sam ja neko koji je 10 godina u niškom fudbalu i zaista smatram da su u niškom fudbalu potrebni kvalitetni ljudi. Jedan od najvećih gospodina koje sam ja do sada imao prilike da upoznam je gospodin Milo Savivković, veliki aplauz. Sedeo sam sa dvojicom dečaka na jednom piću i onda su mi oni rekli kad sam krenuo projekat, unuk čuvenog novinara iz Pirota Neša Paunovića, zašto mi pozoveš među jedan red, pa oni su odlični, tako da na moju i njegovu veliku sreću ja sam to učinio. Najveći mogući aplauz, pobjedu sa pita. Jedan veći ručak da se počastimo.